Poznati karate trener Bogdan Kesić, pored toga što drži treninge veteranima u karate klubu Zrenjanin, pre par meseci je došao na ideju da treninge karatea drži zainteresovanim medicinskim radnicima. Najviše volje i želje za treningom pokazao je dr. Dobrosav Grozdanov. Pa iskreno rečeno, ja odavno sam imao neku želju, ali eto nije bilo nekih mogućnosti. A ovo je sad počelo kao neka, da kažem, rekreacija. Pa su onda gospodin Ištvan Boroš i gospodin Kesić dali novu jednu dimenziju svim tim, eto, mojim vežbama i eto, stigo smo više nego što sam mislio. Uglavnom smo to prilagodili nekim mojim obavezama, tako da uspevamo lepo da nađemo vreme za to i mislim da ako čovjek se posle toga zaista lepo osjeća, što kaže, lakše obavlja ostale neke obaveze koje ima. Pre par mjeseci sam došao na ideju da se otvori sekcija za zdravstvene radnike. Bilo ih je više tu vežbača, međutim, ostao je jedino uporan doktor Grozdanov Dobroslav. On je, pored toga što je zaposlen, on ima 62 godine, zaposlen je, čovjek radi, jel tako, i ima vremena, nijedan trening nije propustio, redovno vežba, jedan put nedeljno do duše, ali međutim, tu je doktor uvek sa nama. Tako da ja mislim da će on da ide i dalje, tako da će da vežba i to. I ja sam zadovoljan s njegovim polaganjem. Do duše ne može da se traži kao mlađima, ali on je dobro odradio tehniku. U klubu trenira sve više veterana, a trener Bogdan Kesić poziva sve zainteresovane da se priključe.